Janko, ovde smo u 11. aprilu u sportskom centru. Znamo da ste tamo negde u junu, kad beše, maju i junu, otvorili i kompletno renovirani objekat u sportskom centru Olimp. E sad, reci mi, kakva je organizacija, kako ste se vi rasporedili sve ovo vreme tokom od tada? Da, širimo se onako ko kuga u Beogradu. Otvorili smo Olimp, koja je naša treća lokacija u Beogradu. Od maja je krenulo renoviranje. 70-80% svega je gotovo. Spremamo još nešto da nadogradimo i napravimo, neki medicinski centar i tako dalje, ali o tome ćemo drugom prilikom kad se to zaista desi. I zaista proteklih 6 meseci su bili onako jako naporni za mene, zato što sam se više bavio nekim stvarima i tematikom nekom koja nije toliko usko vezana za tenis, ali svestan sam da bi razvili ovaj naš brend i proširili tenis u, ne samo u Beogradu i u Srbiji, nego i u ovom delu sveta, neophodno je da se time pozabavi. Tako da, mislim da će kompletni i totalni radovi biti gotovi uskoro, ali operativno od slačionica, kancelarija, teretane, teniskih terena, otvorenih, zatvorenih, novo otvorenog restorana, sve je u funkciji i sve je operativno što se Olimpa tiče. A što se, dobro, a ovde, znači, na 11. aprilu i dalje su, znači, pokriveni svi tereni balon? Na 11. aprilu je ostalo skoro sve isto. I dalje su pokrivena sva tri terena, dva terena su šljaka, jedan teren je skoro nov, mislim da smo ga prošle ili pretprošle godine totalno renovirali, US Open podloga i volio bih samo malo da kažem da skinem tu taj neki bauk ili priču da smo mi neke babarođe koji naplaćujemo neke bog zna koje cifre za našu tenis školu. Generalna ideja je da se 11. april posveti značajno mlađoj generaciji, znači bukvalno počeo se od tenis škole koja je od 4, 5, 6, 7 godina, pa sve do negde 13, 14, 15 godina. I što se uslova tiče, na našem web sajtu možete pronaći kontakt telefon, što se cena tiče, verite mi, koliko je kod komšije, toliko i kod nas. Cene uopšte ne variraju, zato što se mi prezivamo Tipsarević. Ideja ovog sporta je da to bude masovan sport. Svestan sam ja vrlo dobro finansijske moći i stanja u Srbiji i zbog toga mislim da su naše cene i uslovi jako, jako pristupačne. Razumem. Da, pričao sam ovde i sa trenerima i škole tenisa i tako, i ima ovde zaista i dosta dece, a pričali smo onda pre jedno 6 meseci i rekao si mi, znači osmišljeno je sve da ta deca koja proisteknu iz vaše škole tenisa kasnije, koji postižu i bolje rezultate, imaju veći potencijal, prelaze na neki viši nivo treniranja, ali sad ako možeš malo opširnije da mi kažeš o tim programima koje imate i koje planirate za tu decu do 12 i 14 godina, to su neka koji najviše prate naš sajt. Da. Ja, jako je bitno sa kojim nivom dete dođe kod nas ovde i koje su njihove želje ili aspiracije. Ima naravno dece koje dolaze da igraju tenis, da kažem, polurekreativno i rekreativno. Iako se mi ponosimo time što smo, da kažem, mala high performance akademija, jer ja dolazim iz profesionalnog tenisa i generalna ideja nam je da stvaramo šampione i dobre igrače. Kažem, ima razne dece i ima i dece koje se ozbiljnije bave, kako se zove, ovim sportom ili žele da se ozbiljnije bave. Veliki problem u tim uzrastima je škola, naravno zato što deca od 11, 10, 12, 13 godina idu u osnovnu, neki od njih i u srednju školu, ali u osnovnoj školi problem je tog vanrednog posećivanja školskih ustanova. Jako smo fleksibilni što se svega tiče. Ideja je samo da roditelj ili klijent ili igrač kaže šta nama hoće i generalno ja sam i u Davis Cupu i u našem tenisu poznat po tome što uvek volim da izađem u susret ako je to u našim mogućnostima. E sada, deluje mi sada kao da trgujem nešto, ali ideja je samo da roditelj dođe ranije i da kaže koje su njihove kao porodica želje ili ideje za to dete i šta ono hoće. Imaju treninzi od po jednom nedeljno i imaju treninzi od po 4 sata dnevno. Tako da sve zavisi
koje su njihove ideje, a mi smo tu da izađemo u susret i napravimo pravu priču. Da, i ti ovi treneri su ste prošli sve to i onda možete da, možda roditelji ne znaju kada dete ima 6-7 godina, ali ajde, u roku od 6 meseci ili godinu dana već steknu neki utisak, a sad imate i infrastrukturu koja može da zadovolji jednu i drugu varijantu. Da. To je jako bitno, da imamo infrastrukturu koja može da obuhvati manje više sve potrebe naših pa i stranih igrača. Ovde ima i dosta igrača iz inostranstva od 10, 12, 11 godina. Poenta je ljudi koji su zaposleni u ovoj organizaciji, a sve zajedno sa Olimpom i sa svim ima nas oko 60-ak, veliku količinu, to jest pričam sada samo za tenis, ja te ljude znam manje više ceo život. Tako da jako sam pažljiv i obazriv kome dajem priliku da uopšte radi u ovoj organizaciji, ne zato što mislim da smo mi iznad svih ostalih, uopšte nije ta priča, mislim da smo mi isti kao i svi ostali, samo što se razlikujemo, da kažem, u nekom iskustvu i dugotrajnom radu i, da kažem, obsesiji prema tenisu. Treneri koji su ovde zaposleni, ovo će možda zvučati malo čudno, moraju da budu ludi ili opsednuti za tenisom. Tako da, o čemu god mi pričamo, priča se samo o tenisu i tenis je main thing i glavna stvar o čemu se i ovde i na Ušću i na Olimpu priča po ceo dan. Tako da, moraju da prate tebe, znači u tome da veliki, nije da moraju, nego i žele. Veliki da. Deo dobijanja tog posla je da to, da naša, kako se zove, obsesija bude tenis. Jer ja nemam ništa protiv novca, novac je super, ali ima dosta ljudi u ovom poslu koji se ne bave ovim samo iz ljubavi prema tenisu, nego i prema ljubavi prema, ne znam, novcu ili boljem životu, što je super i sjajno, ali meni lično je jako bitno prvo da svim tim ljudima ovde dam finansijsku sigurnost, ali od njih za uzvrat tražim tu, da kažem, opsednutost prema poslu. Odlično. E sad, poslednje pitanje se odnosi na tvoju karijeru. Znamo da sad u Banja Luci nisi mogao da nastupiš i kakvi su planovi sad za početak sledeće sezone? Pre dve nedelje sam u Barseloni ponovo primio matične ćelije. Ta procedura koju mi je pre dve godine Rafa preporučio za koleno mi je neverovatno pomogla, bukvalno mi je izlečila to desno obolelo koleno u periodu od nekoliko meseci. Ja se već osjećam bolje, počeo sam da radim kondiciju, za nekih dva dana idem na dugo očekivani odmor, pošto mi je ovih 6 meseci bilo možda najteži 6 meseci u životu i više sam se bavio građevinom. Znači, i sa bušnicama i sa sve. I sa bušenjem i sa majstorima i sa svima, onako baš sam se onako psihički umorio i kad se budem vratio, ceo decembar ću biti u Beogradu i radit ću pripreme u našoj akademiji, što na 11. aprilu, što na Olimpu. Dolazi znatan broj internacionalnih top 100 ATP i WTA igrača, koje sam ja uspeo da pozovem da rade ovde pripreme u Beogradu, i decembar će biti posvećen time da probam da se spremim za Australian Open. Ako Noro bude ok, kako je sada, trebalo bi da počnem sa eventualno Dohom, kao pripremnim turnirom, i kasnije Australijan Open, pa ćemo vidjeti. Želim ti puno sreće, da napuniš bateriju na odmoru i onda da kreneš kako si zamislio. Hvala puno, želim.